Buraziri, moje ime je Filip Stark i nikad nisam trebao da završim na fudbalskom terenu, jer ja sam dizajner. Ipak, ja sam završio u Partizanu. Ljudi misle da je to greška, ja mislim da je to eksperiment. Ceo život sam dizajnirao sisteme, oblike, haos pretvarao u red i onda sam ušao u klub gde je haos jedino pravilo. I prvi put u životu moj dizajn nije bio na papiru. Neko me je doveo kao eksperiment, rekli su da fudbalu treba nova perspektiva, ja nisam razumeo fudbal, ja sam ga razumeo kao strukturu. I onda sam shvatio nešto bolesno. Teren, to nije sport, teren je dizajn problem. Da li je moguće kontrolisati igru bez da dotakneš loptu? Da li sistem može da pobedi talenat? Ja nisam gledao igrače, ja sam gledao linije kretanja. Svaki pas mi je bio kompozicija, a svaki napad raspored energije. I onda se desilo, Partizan je počeo da izgleda drugačije. Ne zbog trenera, ne zbog igrača, nego zbog načina na koji sam ja počeo da vidim igru. Ljudi su počeli da pričaju da je to nova filozofija fudbala, ja sam znao istinu. To je samo dizajn prenet u pogrešan svet. I sad mi reci, da li bi dizajner mogao da promeni fudbal ili fudbal uvek pobeđuje čoveka koji ga posmatra sa strane? Ako hoćeš da vidiš još ovakvih ljudi i ludih scenarija, prati kanal i napiši šta sledeće da dizajniram u stvarnom svetu. Jer ja sam gospodar monstruma, ti se nalaziš na najboljem mestu i zaprati kanal za još ovakvih ludih sadržaja. Ja se nadam da ćemo se još jednom sresti. Ja sam vaša budućnost.